rekao Nelson Mandela, sport povezuje ljude i tu se gubi svaki vid diskriminacije između ljudi. Meni je jako bitno da Aleksa pre svega bude, da oseti da je on tu pripadan i da jednostavno ima lepe uspomene sutra, što kažemo mi kad pogledamo medalju i kad pogledamo neku sliku sa naše trke, setimo se svakog detalja, mislim. Najduža staza nam je 42 km ceo maraton. To smo istrčali Jagodinu i 2 puta Sarajevo, to su zvanično što smo istrčali, i imamo jednu trail trku, to je planinska trka, znači to smo, mogu slobodno reći, jedini u Evropi izveli sa osobama sa invaliditetom, to jest